Da li ste znali da je Lazis impostor? Evo ovako prse posljednje. To je bilo pre 2-3 dana. Resli ja i moji drugari da igramo Among Us i rekao jedan moj drugar da skinemo igricu i da napravimo nalog. I tako smo svi i uradili. I onda tad kad prvi put nisam bio impostor, oni su tek posle valjda druge trese partije poslali da priznaju. Posle smo bili u pozivu i poslali su da priznaju Lazis je impostor, Lazis je impostor. I kako se zove, meni je to malo tad dosadilo, ja sam im rekao, ako ja budem impostor, dobićete Slatesu prate partiju malo sutra i oni su nastavili i Luka se dogovorio sa jednim mojim drugom, isto koji se zove Nikola, da svako jutro pisu dobro jutro, Lazis je impostor. Sad su i promenili ime grupe, Lazis je impostor. Sad sam ja sinoć i u LOL-u svao Lazis impostor. A dok su oni sve to brisali, ovo je pisalo Lazis was not a impostor. I kad sam bio, oni nisu verovali da sam ja impostor. Verovali su da sam ja impostor i kad nisam bio i kad ja sam bio. Tako da opet neko aktivirao ovo. Tako da eto kako sam dobio nadimak Lazis je impostor.